Odimo se u centru grada Beograda, tu na Slaviji, protest je u toku. Građani vrlo nezadovoljni načinom života u Srbiji. Ustaju, bune se. Mirni protesti na ulici upozoravaju nevalidnu vlast da ono što čine nije dobro za Republiku Srbiju, posebno ne za građane koji žive u njoj. Mirnim putem pokušava se dovesti život u vrednosti koje su neophodne da bi smo mogli živjeti normalno. Kriminal je zauzao velikog maha, Vučić i društvo traje ogromnu štetu u Republici Srbije i građanima Srbije. Ha ha ha.
Ovo su heroji koji su 1999. godine junački se borili i uspeli da pobede NATO pakt. Oni teške posledice ostali su bez ruku, bez nogu. Nisu žrtvovali svoj život, nisu žalili svoj život za Srbiju. I danas su ovde, i znamo sada došli, da daju do znanja da Srbija neće moći nikom da se da, a poslovno neće moći deo Srbije nikom da se da. Šta radiš ti? Sreće da... Šta je ovo, a? Ma i drugo se ne znam gde mi je Goran, tu je negde. Tu su tu ostali. Tu ostali. Tu ostali. Da, da, da. Sve ratni heroji, koji su 1990. godine junački zgazili NATO pakt. Naši granica i naše teritorije. Ovo je kolona. Putite ovam, što ti? Ovam,
lako je, lako je, lako je. Ja bih poslije...